selu. U posljednje vrijeme sve je manje pravih majstora, ali kada se desi kvar u selu, koga da zovemo, ko da nam dođe? Čim čujemo tu reč kvar, nama nije dobro, pa da plenu smiješu zanimlju priču da vidimo kako majstor otlanja kvar u kupatilima. Seoski, vodoinstalater. A bajo moj. Lijepo rekla mati, kaže, volu uči školu, ne vredi, hoće ja sina šafcigerima. E šta sad, znači, završio vodoinstalatera, vučem WC šolje po selu. Čistim, znači, tuđa govna, haos, znači, samo s ludacima neke radim i samo vonjam nešto. Što nisam učio školu, bajo moj. Seoski, vodoinstalater. Hoćeš se javit već jedno? Au, ne javlja se, treba jednu dasku da mi popravi, jebem ti majstora, neće na rasti doći, svi majstori danas nešto lažu. Zaključio WC-a, pa di ovaj do sad? Domaćine! Desi do sad? Ajde, hoćeš da popravljam WC-aš? Pa što te nema do sad? Teškim putom u kričku madru, mamače, ne mogu haos, da mi po auto, nemam goriva. Di ti je taj WC-a, šta se dešava? Evo ga, vam. Zaključio toga, došao vam zaključio, koga čekaš, šta čekaš koji matru? Ajde, sad ću to vesti. Ajde, Miko, ajde. Ujede. Pa mislim ja sam nabaljao, zaključ, što ga zaključ. Kaki je problem, Bajo? Odletvala mi se ova daska i imaš iznutra jednu da zaključ. Bajo moj, pa što nisi zvao stolara, ja delujem kao neki ludak. Ja. Pa da nosim ključove i ovo što uzdišaš, ja mislio ti, ja mu mater, imaš neku opravku, nešto ti ne zoveš za daščice i ovo. Pa je, mi ga nisam od drugog majstora. Pa ja ne znam šta je s vama, znači, zvučem WC šolj, idem prekim putom, gubim posao zbog tebe, znači. Nemoj je brati. Ma je, to manje nju. Pa šta nju, znači, ti ja piše na mom čelu da se služi za zajebanciju neku. Pa jebi ga, kad si već tu, hajde odradio. Pa on pa samo odradio, nemaš uvijek i jebo mater, na probe došlo je. Seren ti su poljski WC ser. Jebijem ti. Halo? Dobro. Ovdje je kompanija za preradu Pilić. Koliko treba? Šta kažete? Seoski, vodoinstalater. Šta je ovo već vodonođe? A, jebem ti, zapušena rece šolje. Koliko je govno, bo moguće. Jebem ti, da. Šta da radi? Na vredi. Jebem ti, pa radi sve. Te vježem, trebaš policija da me kazni. Samo neki parovi, ali nešto ovo firma, sam nešto loše radi, jebem. Za radit koji dinar danas, sve neki ludazi zovu, ajde, če si zavijezano sad. Moram zvati ovog Miku cijelu, piču. Šta će ovi sve majstori nikad očekat da dođe? E, vidio, ko zove sad, znači, cijel dan nemam posla, tamo zavijezo WC šolju. Halo? Halo? Jel to Mika cijel? Ja. Čuveni seoski vodoinstalater. Di si? E, Miko, brat, sećaš mene? Ovdje fabrika proizvodnja Pilić. A znam, znači, Pilić je proizvodnja, ja sam kupao, da. Da, pa imam problem. Šta si radio? Išao sam u WC i malo govanjci bilo deblje i zapušila se WC šolje. A, je, vidim ti, što si kenio toliko je? Je li moguće? Kad možda dođeš da vidiš to? Pa ništa, evo tamo sam imaš sreće, tamo sam krenuo, znači sve ce šoljom, da tražim po selu da ima posla, nem para čovječa treba. Aj molim te, požuri, smrdi mi ceo lokal ovdje, neće niko da uđe, jebote, da. Ma razumijem te, ajde bre, stižem. Važi, ajde, čekam te. Da pokušam, evo pušenje, E sad da vidim di ćeš, ja te zavežem ja. Treba da me kazni policija, znači, da vidim di ćeš, šta sad imaš pojase, nemoj da bi mrnula. Šta da radim, Bože, imanite, sam. Drž se, mala, polećemo. Kad će ovaj Mika, majster? Ti uma, vidi, ovo je di ćeš, vidi auto, sad čuje, Bože, znači. Da, evo, ovo prezvoj popravimo. Možda dođe neka. Kao, znači, nijemo sve, prslo sve, znači, ovi ljudi danas, znači, ne znam šta s njima dešava. Svi kad kenjaju to neko veliko govno, pre to bilo malo govno, sad sam zapušu sa govnima nekim. Jebijem ti, drž se lelo, drž se, idi u materinu. E pa maro!
noć bila, kraj kapiva kad sam dolazio, alo mala, drž se leba, stijevem. Ne vredi, mora se čekat. Stižemo u materinu, vidio, di ćeš koju pičku u materinu, di? De ovaj majstor do sad? Materinu, opop, drž se mala. Pomatorila se kičma stara, trčma stara, krčmarica mlada, evo love, meni sade, sade. Ajde, princezo, jesi se vozila lepo, princezo. Ja te odvežem, idi u materinu. Se vozila lepo, a? Da ti bilo udobno. I u materinu. I u materinu. Ajdi u materinu. Ajdi u materinu. Pute tu, a di ovaj ma... Seoski, vodoinstalater. Lepac ti jebem, domaćine! Dobar dan, majstre. Lepac ti jebem, pa ne spališ ovdje tu pičku, mazaš ovdje kraja. Lepši, majstre, danas ti. Ja si nekaj zapušao WC čovječa. Pa dobro, ali gdje ćeš sa tim ovdje? Pa ti ga stavimo, sa glavom da stavimo. Pa u WC treba sam da se. Pa ja ljudi, vi niste normalni, malo pravi neki zove, zamisli to, zove me da mu pravi poljski WC. Hoće čovjek da mu guca na tam neke drva neka nešto, ne može čovjek da kenja. Znate, to po mi se kada... Pusti me u materina. Pusti me u materina. Ne znam ti udara. To radi velik servis, znamo. A, kao se. Miko, kakav je problem s tom, Miko? Pa slušaj, bio sam u WC. Pa normalno neš biti kod mene, Miko. I ovo, pa i... Zapušio na srce šalje. Šta si rekao, pa je moj? Zapušiš? Da. Kako sad zapušiš? Pa to kopiraš, što sam radio? Nisam bilo veliko u akciji. A, Miko, ja ne znam samo šta je s vama ljudima, to pre ljudi srali mala govora, sad ovolika zapušili, znači, nisi jedini, gdje se? Nije do mene, veruj, nego su počeli da prve ove WC šolje. Pa šta to je? Mala rupa, mala rupa, a ko što... Ovo je tebi malo, Miko, pa ti onda nisi normalan, znači, nisu WC šolje krive, nego vi puno jedete i puno sedete. Ono što jedem, ono što moram da jedem, to i jedem, razumiješ? Ne znam što da ti kažem, bajo moj, vi ljudi u ovaj haos niste normalni, da li neki 5G hrana, 6G, ne znam, nego... Ne mogu ja sad nagađat da li je veliko govanjci ili nije, jel moram da kenjam pa moram. Daj da mi ne prdimo puno, di je tebi Miku kvar? U WC-u, gdje možda bude? A? U WC-u. Pa znam ono da je u WC-u, zato da sam od instalator, nisam malter, softer. Ajde Miku da radi. Ajde. Seoski, vodoinstalater. Evo je srva. Pa znam, idu materu, ti je WC, ja mater, ko da ne zna, sad ti mene učiš. Ajde, pogledaj, vidiš sad to. Ne vidiš šta sam napravio. Pa, kako sad ja odem? A, boja moja, smrdi, haosno, šta si ja jel u mater? Ne diraj to, mar, izlaz napolje. Neći. Izlaz napolje. Jel vidiš da neći? A smrdi, kao da si... Pa šta ću sad? Pa šta ću? Vidi spadeni, ajde, bez mani, vam, da viš šta sradio. Šta sradio? Pa šta ću? U lebas, jeba, smrdi. U jebim, tudari, ključom. Sad ću prvo četko možda, da ih izredimo. Majstor, jel može to da se popravi? Ta čudi, to vidi veći kavu! I rakiju do tresenja, dok ja budem ovo čačko govna. Jebem ti udari prst šastrukom. Jebem ti šastruk, da ću ključom 13, ne znam, slučinicu neba. Jebem ti odmali WC šolju, svoju novu, jebem ti posao kad sam i došao. Ne da izmerim govno koliko je jebno. U lebasti, 8 cm govna. Pa šta si jeo mater, jeo? Cijel nilsko konja hrvu materi, znači ne vredi, moram tući čekića. A lebas, nisam puno čekić, vidi ovo. A lebas, domaćine! E, majsa. Domaćine! E. Da si još šta sam radio? Šta sam radio? Kuće, već je šolja moja. Pa šta ćemo sad? Sklizula, ispustio. Pa ništa, Miko. Ne možeš ovu moju da otpušiš neka. Pa daj mi čekić da polupam i ovu i ovu još. Miko... Moje majsa, gdje da kenja? Pa šta ti da kinjaš? Armirala se govno za betonirala na moju ga tušim. Znaš koliko je dugačko? Hoće da uzem od čeg ide probaš. Merio sam, znaš koliko je dugačko? A? Znaš koliko je dugačko? 8 cm. E, brate. Pa, znači, kod konja nije toliko Miko, ali mogu da se ti kenju ovdje? Nisam ja, kolega. A, Miko, ja. Idi ček ih nađe, vredi, kao se. Da pošalje redu da kupi čeg ići. Da, ide lepa stira. Miko! Pa ti spavaš jedno, mater! Šta je bilo? Možeš doći vamo? Pa ti je čekić? Pa postao sam čovjek... Lego ti, boli tebe tupe, ja sam ovom bolim s govnima ti Lego te džonja spavaš, ja. E se to mazi, polijeći... Znači, šta ti mazat, znači vidi da poludio se, sjebao sam WC šolju nogu. Sad sam ja postao malo da kupi. Pa uvijek da vidiš, znači ne vredio mi biti pukla WC šolja, hvala se. Pa šta ću sad sa njom? Pa ništa, tjera se ja rukama na džovesi i slavanče. Malo sam to sjebao, taj šaf. Ne redi niko, ne znam šta da radi na džomi se za 20 godina rada, nije desio nikako.
Ne znam što da ti kaj znači zabetoniralo, ne da brne ni levo ni desno. Lebac ti. Če vidim da sam moći. Ne, ne može, ga vučem ono nič. Ne znam što da ti kaj niko. Majstore, koliko sam ja tebi dužan da ovo? A ne znam što da ti kaj, nisi ništa me dužan, sjevao sam WC šolju svoje, ne znam što da radim. Ali da ti prodam moj WC šolj, već pukla pa... Šta si meni tvoja WC šolj? Pa jel imaš tu radnike, neke možeš napraviti dvije kenjare ovdje. Seoski, vodoinstalater... Ne treba meni ovdje. Čekaj Niko, da ponesem svoj alat. Ali... Ponesi je časko mam, ajde. Ne ponesi, jer nije problem. Ajde, imam problem sa šuljevim, ajde. Ajde. Ponesi. Sva čekaj, idu u materi. Ture, tu, kur je tu? Ušta, treba da sedna, se odvorim. A, leva, jedan. Ne vredi niko, vidiš. To što bit? A nije mi do života onda pijem, znači. Ne znaš što radim sve se šoljom. Ajde, upijem, neću da platit ništa. Ma džabe da mi je daš, ne vredite, razumiješ? Pa uzmi stali, jel imaš koski vece? Ma ne... Imaš ne, jel, imam nekog seljaka tu. Ovo možda tu riješ koski vece. Uzeo bi on, ima seljaka jednog. Ma nemoj ti meni unače, možda ti drugiš, a ne možeš. Ajde, ovo se bojte, nisi platio ništa, će kupio se šolić, ovo. Pošto? Pa za tebe brat, bratu 5000, ovo je keramika iz Italije. Iz Italije? Samo zato što je Italijanac, inače ne bi uzela, jel? Evo pa to. Pa šta ti mene zajebaš, ovdje ima, stajamo, 2-300 naravno. Nema, majstor ima... Daj se bre, pričku, mater, jebeš ti mene. Pa potrošio sam kurio da dođe do tebe 200 naravno. Majstor mene da jebe. Ne se ovo veće što... Ma evo ti jeba to, ona ne vodna me gleda. Majstor! Ne vodna me zvaš! Došao pričku, to sam mi došao, teraj to kurat. Majstor! Pozim ja s ludakom da radim ovdje. Teraj se bre, u pičku. Ali majstore, mašinu, ovu, WC šolju zavravio. Ma eto ti je vlad to. Majstor! Pa šta ćeš njom? Ovoj molim te, ponesi je, sad kaže. Ako želiš da pratiš Instagram profil glavnog i odgovornog urednika Igora Savića, kucaj igor.serbijan i zaprati ga. Evo završeno mini parodija, braćo. Šta imaš da kažeš, umas naš se vratio ponovo, kad može snima, kad ne može... Gledaj, ne bih ga, šta će posao, obaveze. Gde si bio do sad? Gde si bio, kad sam bio nikoje? Pa polagao sam za obezbeđenje, opa, završio sam to, sad se upisujem na kurs. Eto, ko hoće da ga brani, tuče lude i to nek se javaj po razljavu. Koliko od nas braća, šerujte, dijelite. I ko hoćete. Cijem da ti dođe, cijem da ti odradi WC šolje. Ajde u materinu, ćao. Momci, sa selom.